Žao mi je, ali zakon je zakon i ne možemo da ga kršimo. Naš kombinat je moj drugi dom, znate. Ja sam tu ponikao, tu sam se vaspitavao, tu sam se izgradio kao čovek i kao ličnost i mislim, odnosno želim da se usredsredim samo na rad, rad i rad. Ako vas dobro razumem, Jariću, vi biste hteli da ostanete u radnom odnosu. Eto, znate, ja sam se preračunao, penzija mi je mala, mnogo mi je mala. Pa bih voleo da ostanem još da radim, znate, ipak je plata veća, pa onda tu su dnevnice, pa viškovi, znate. Vredi, morate u penziju. Napunili ste 60 godina. Pa ješte. Mladi treba da doneze Jariću. Mladi? Jeste, pa evo moj sin. Moj sin, pa moja snaja, pa moj zet, oni su isto na berzi rada. Ja se potpuno slažem. Razumem ja vas. Jariću, ali u penziju morate. Ne možemo da pravimo nikakve izuzetke. Nije mi jasno kako to neko mora, a neko ne mora. A ko je to neko, Jariću? Imena nisu važna, mislim, ali... Evo, na primer, vi. Vi ste već tu šesti mandat, imate 76 godina, trebalo je davno da ste već u pensiji. To je nešto drugo, Jariću. Vi ste to izglasali. Koji mi? Nama rekli da smo glasali za vas i da ste vi izabrani. Evo, neka glasuju za mene. Evo, samo jedan mandat, 4 godine. Ne traži više, sredio bi se. Eto. Znate šta, Jariću? Šta? Ti si jedna velika budala. Možda je u pravu. Ja budala po penziju, on pametan po sedmi mandat.